Šta glumiš ti sa tom maskom, materiti? Ne glumim. Ti zajebana sad, jel trebate se bojati? Da. Ti zajebana? Da, ja zajebam. Haj skin tu masku odmah. Nema ništa od toga. Šta glumiš, Fran? Da skini tu. Skini tu. Još samo jedan dan ti ako ne dan, još samo jednu noć ti bit ću sretan, još samo jednom za mene ti budi lijepa, da plovi moj morem letimo do neba. Još samo jedan dan ti ako ne dan, još samo jednu noć ti bit ću sretan, još samo jednom za mene ti budi lijepa, da plovi moj morem letimo do neba. I nikad niko neće znati bolje od tebe, da ljubi niti bolje da me prati, da palam sebe da ti. Jesi nešto rekao, nisam te čula. Odakle si? Iz Sarajeva. Aha. Jasko, hvala ti. Gdje da vidim nokte? Radim još uvijek, nisam završila. Kako bi volio da mi ga malo u ruku uzmeš. A to možeš samo sanjati. Sa tim noktima. Hajmo 150. A? Hajmo 150. Ima dobru sistu. Vidi ovako, ti kažem nešto sad. Ti ako hoćeš u buduće da radiš meč sa mnom i da budeš u live sa mnom, morat ćeš me poštovat. A ako me ne budeš poštovo, ja ću tebe da blokiram i mi smo završili svu priču. Pa ti odluči šta. Ali de molim te, ne znam s kim razgovara, možda je kriminalac kakav za te... Slušaj ovako, ja da sam kriminalac, ja bila sad u zatvoru, a ne na TikToku, tako da nemamo... A molim te da ovdje dolaziš normalno na TikTok, a ne sa tom kapuljačom. Jel piše negdje da je TikTok zabranio da se nosi maska ovdje? Ne piše, ali otkud ja znam ko je za toga? Pa to nije tvoj problem. Nemoj se ti puno brinuti za to ko je iza maske. Hajde skini tu masku. Ko si ti da mene naređuješ, čovječ? Brajte beretka. Etko sam. Ja nikad nisam čula, zato mi iskreno prvi puta vidim. Ja nikad evo nisam čula. Kako ti vjeruj biti noćna mora? O, bez hvala. Kako to, molim te? Pa lijepo, gdje skini masku? Pa reci mi prvo, predstavi se ti, eto prvo. Po čemu si ti poznat? Po svemu. Ima me na svim društvenim mrežama. Dobro. Jesi gledala možda Šiću na X-Hamsteru? Šta? Jesi gledala možda Šiću na X-Hamsteru? Nisam. Ajde, ukucaj tam pa da vidiš. Neću, iskreno, nemam vremena, sad radim nokte. A jel te ti rad nokte tu na live? Ako nastaviš se tako ponašati. Kako? Tako. Kako se ti ponašaš? Reportovat ćemo ti live. Braćo, ajmo reportovat live. Jesi ti siguran u to što kažeš sad? Kako te nije sramota da nagovaraš ljude da nekoga reportaju? Braćo, 190 ljudi idemo i reportovat, ajmo svi tamo. 40 ljudi, hajmo sad svi da reportajte ovoga, ne znam ni ko je, reportajte ga jer ga treba biti sramota sebe samog. Kako te nije stid? Treba da te bude stid i sram. Šta radiš i šta pričaš, kako te nije sramota da nekoga ti reportaš, koga ćeš ti reportat? Nemojte braće reportovaš. Samo me probaj reportat. Eto, samo probaj.
Pa ćeš vidjeti šta... Nemojte, braćo moje, nemojte, šalio sam se. Ni u šali više da to nisi rekao. Neću, izvini. Da te bude istid. Nemojte, braćo, da bi reportali. Reportat, znaš ti to, zar ti nisi to rekli? Šta? Mene niko ne smije reportat. Ja Nemojte, znam reporta, sve znam i nađem vas i super, samo vi reportajte, pa vidite. Nemojte, braćo, da bi je reportali, izvini. Prihvatam izvinjenje ako više to nećeš govoriti. Neću. Dobro. Jasko, hvala ti. Nemojte, braćo, da je reportujete, nemojte. Reci ovako, zapratite Almu Negru da dođe do 1.000.000 followera i onda će ona skinuti masku, može tako? Zapratite Almu Negru, ako skine, dođe do 1.000 followers, 1.000.000 followers, ona će skinuti masku. Tako je. 1.000.000 Nemojte ljudi da joj tražite adresu, da je idete traž, braćo, da je izudarate. Nećemo to, braćo, raditi. Nemojte to. Kogod dođe na moju adresu, ja ga čekam. Je li mene? Da, samo dođi. Lijep ti stomak. Hvala. Šta si jela večeras? Večeras? Pohovanu piletinu, ti? Jesi ti pekla? Naravno, ja sve radim. Nemam ja brašna u kući, sestro, ja nisam ništa jeo, evo 3 dana. Pa kako to? Jebi ga, socijalni slučaj. Šta ćeš? Pa na TikToku idi nađi neki posao. Bi mi mogla posla šta, jebi ga, da mogu preživ do sutra? Ja da ti pošaljem. Pa zar nemaš ti svoje neke giftere? Ma ima, vrate, moram. Ja sve što dobijem ovdje gifta, ja sve izgifta. Pa bolje bi ti bilo da ostaviš sebi, da imaš šta da jediš. Ma ne, daj mi da mi ti daneš ovako 1.000 eura u zajam. Ne može, ja ništa ne pozajmljujem, ja samo dam kome želim i ko zaslužuje. Jela lahati. Evo će da te opet reportuju, nećete i reportat. Ne smije me niko reportat, budeš još jednom to spomenuo, ja ću te blokirat. Ne želim onda pričam. Almedina, hvala ti, sestro. Ne znam zašto to uopšte spominjete. A čuo sam da si zajebana. Naravno, što si ti mislio, sad šalim, a? Drugi put mi se javi kad budeš malo kulturniji, ja ne igram sa nekulturnim ljudima. Ajde, čao.